Dobroveče. Gledate Epicentar televizije Kragujevac četvrtkom od 20 sati iz našeg studija. Ja sam Bojana Krstić, moj večerašnji gost, profesor dr. Vladimir Jakovljević, dekan Fakulteta medicinskih nauka. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Na predlog nastavno-naučnog veća, Savet Fakulteta medicinskih nauka je pre nekih mesec dana otprilike potvrdio vaš izbor za dekana ove visokoškolske ustanove. Šta vas je motivisalo da prihvatite ovu funkciju? Pa vidite, mogu da kažem da, kao što vrlo često naši ljudi kažu da me neko natera da uđem na neku funkciju, daleko toga da prihvatim neku funkciju, to je nešto što, ja mislim, svako koji je bio bilo kakvim strukturama neke visokoškolske ustanove, kada je redovni profesor i kada ima određeno iskustvo u radu univerziteta, može da očekuje. Ja sam dugo godina bio, što se kaže, u predavačkoj strukturi Fakulteta medicinskih nauka, od 2005. godine, kao prodekan i mislim da sam dosta dobro taj sistem upoznao i učestvovao u njegovom i razvoju, da mogu da preuzem takvu vrstu odgovornosti. Da li ste mogli da birate? Pa naravno da sam mogu da biram, svako nas ima izbor, jedino je smrt sigurna, sve ostalo je stvar izbora. Naravno, odluka nije bila laka, pogotovo u ovom momentu, zato što je, nažalost, zbog nekih više manje, možda čak i ličnih stvari, o čemu ste i vi izveštavali u prethodnom periodu, Fakultet medicinskih nauka i Univerzitet u celini došao u žižu neke, da kažem, negativnu žižu javnosti, međutim, samim tim je, da kažem, dužnost je teža, međutim, da je lako, verovatno bi neko drugi bio ovde. Profesor Jakovljeviću, vi ste čovek od nauke i gotovo čitav svoj radni vek ste posvetili naučno-istraživačkom radu. Koliko će vas nova funkcija ometati u obavljanju tog primarnog posla? Pa da vam kažem nešto, naravno, moj primar, prema čemu sam ja prepoznat kako u našim nacionalnim okvirima, tako i međunarodno, jeste upravo ta posvećenost naučno-istraživačkom radu. Imao sam i sreću da učim od jednog velikog, možda najvećeg naučnika iz oblasti medicine koji je bio u ovom gradu, to je pokojni profesor Kostić, profesor Milosav Kostić, i mogu slobodno da kažem, s obzirom da sam imao tu čast da sarađujem s njim ove poslednje dve godine njegovog života, da možda da nije samo najveći naučnik u ovom gradu, nego i u medicinskoj nauci, kako se zove, u celini u ovoj zemlji. Tako da je to neki virus koji on posejao na plodno tle. Ja sam se trudio i u najtežim vremenima kada nije bilo ovako, da kažem, to nametnuto da nauka mora biti, naučni radovi moraju biti, ovaj se zove, permanentni. Ja sam to i tada praktikovao, tako da sam primarno tako i prepoznat. I to su prepoznali ljudi kako i ovde, tako i u inostranstvu. Naravno da dužnost dekana fakulteta podrazumeva niz, da kažem, na prvo mesto administrativnih obaveza i protokolarnih obaveza koje onda samim tim skraćuju vreme koje možete posvetiti nauci. Međutim, ja imam tu sreću i to smatram svojim velikim, najvećim profesionalnim, kako bih rekao, uspehom, što sam u poslednjih 10 godina uspeo da selektiram jednu fantastičnu grupu mladih ljudi, naravno uz razumevanje prethodnog rukovodstva fakulteta i uz njihov veliki rad i veliko odricanje koji mogu da preuzmu veliki deo tog, da kažem, bazičnog posla u svoje ruke. To su uglavnom mladi docenti i asistenti koji imaju tendenciju unapređenja, tako da svako od njih je već sam sposoban da bude sam istraživač, ali mi imamo jedan kolektivni duh, jedan timski duh gde je bukvalno kao muskitari, svi smo za jednog, jedan za sve, tako da mislim da će to neće mnogo trpiti. Naravno, lično ja ću imati manje vremena da čitam i da radim kao do sada, ali nadam se da će oni kao i do sada pomoći meni kao što je pomažem njima. Na što vas obavezuje jednoglasna podrška Saveta Fakulteta medicinskih nauka i većinska podrška članova nastavno-naučnog veća? Pa to je jedna velika obaveza. Ja sam to u prvom nekom obraćanju javnosti rekao da ja sam zbog toga odmah nakon izbora za VD-a, nakon dva dana praktično dao taj svoj mandat naučno-nastavnom veću, zato što se ne bih dobro osjećao da sam u VD stanju, jer to je stvar prvo ograničava se u nekom delovanju, a s druge strane, ako nemate podršku svojih kolega koji biraju po vokaciji dekana, vi praktično imate neki crv sumnje koje vas izjeda. Tako da, zbog toga sam odmah dao tu mogućnost da biraju mene ili nekog drugog.
oni su meni dali poverenje i to me obavezuje da jednostavno fakultet pokušam da uvedem u jednu mirnu luku posle jedne prilično jake bure koja je bila u prethodnom periodu. Na mestu dekana Fakulteta medicinskih nauka nasledili ste profesora doktora Predraga Čanovića. Šta vam je prethodno rukovodstvo fakulteta ostavilo u nasleđe? Prethodno rukovodstvo fakulteta, u krajnjem slučaju ja sam bio deo tog rukovodstva i profesor Čanović, koji je moj veliki prijatelj dan danas, je ostavilo milion dobrih stvari i ostavilo je neke nerešene probleme koje su bile posledice tekućeg rada i koje su bile delom i, kako bih rekao, jedan vrlo dominantan način eksploatisano javnosti, što nije dominantno od onoga što je urađeno na Fakultetu medicinskih nauka u ovom veku, znači od 2000. pa nadalje. A to je da je fakultet zaista doživio jednu veliku transformaciju, da je otvorio veliki broj novih studijskih programa. Znači, on je 2000. godine bio sa jednim studijskim programom, praktično sada imamo 9 studijskih programa, uračunavajući i doktorske studije, i da smo izuzetno, mislim da smo prevazišli i neke kapacitete koje realno imamo i da smo prevazišli i globalnu situaciju u kojoj se nalazi naše visoko obrazovanje. To je za jedan grad kao što je Kragujevac, jednu univerzitetsku sredinu koja je potpuno nepravedno se uvek stavlja u neki drugi plan, može se reći jedan socijalni incident, jer to je privilegija obično najjačih i najboljih univerziteta, neću da kažem Beogradskog, ali najjačih i najboljih univerziteta koji imaju tu socijalnu jačinu da mogu tako jednu vrstu ubrzanog razvoja da dobro kompenzuju. Mi smo radili mnogo dobrih stvari, zaista je to urađeno na jedan fantastičan način i moralo da naiđe i na pozitivne i na negativne impresije. Mislim da je ovde više negativnih impresija bilo zbog određenih razlika u shvatanju i u stilu ponašanja, ne toliko i u karakteru, ne toliko u pozitivnim stvarima, jer pozitivne stvari koje su urađene na Fakultetu medicinskih nauka ne mogu nikako da se obore, tako da je to ono što mogu da kažem. Da li to znači da imate pozitivan komentar na rad vaših prethodnika, profesora Čanovića i Arsenijevića? Apsolutno, to rezultati govore. To nema potrebe ja da komentarišem lično, nego to dela govore o ljudima. Ovdje, o svemu onome što je ranije bilo negativno rečeno, više govore o nekim možda karakternim osobinama. A što se tiče dela, to možete da prosutite s nami. Dovoljno je da uđete, da ste ušli na Fakultet medicinskih nauka, recimo početkom 2000-ih, i da uđete sada i da vidite drastičnu razliku. Pominjete da ima i nekih problema na Fakultetu medicinskih nauka. Da li su ti problemi posledica medijske kampanje koja se vodila protiv bivšeg rukovodstva univerziteta u Kragujevcu? Samo je žena bivša, sve ostalo je ranije. Razumete, to bi rekao moj mentor profesor Mujović, tako da onaj koji je bio može da bude i posle, tako da to nemojte nikada da kažete bivši. Tako da, kako da vam kažem, naravno, zato što su glavni akteri u celom dešavanju bili upravo s naše fakultete, jer logično je da se to jednim delom prelo na jednom, ne bih rekao čak i negativnu atmosferu, nije toliko bilo to manifestno koliko atmosfera bila napeta na samom fakultetu, koja se odvijala više u nekim, nije toliko isplivala na površinu. Ja lično sam ovoj prisutnici toga da sve kažemo jednim drugim u oči, da to uradimo na učenstvenom veću ili na stručnim organima fakulteta, a ne da idemo okolo i pričamo o tome nekom drugom, zato što to je u krajnjem slučaju domaćinsko ponašanje, da se te stvari rešavaju u kući. Ukoliko, naravno, se iscrpe svi institucionalni, kako bih rekao, instrumenti, onda može da se ide na neku vrstu van institucionalnog protesta. Međutim, to za akademsku sredinu nije baš dobar put, jer otvara mogućnost da tako kako rešavate vi, možda reši neko posao protiv vas. Kako planirate da povratite ugled Fakulteta medicinskih nauka? Pa mislim da tu nema govora o nekom povraćaju ugleda, jer ugled postoji. Mislim da samo treba da se spusti lopte, da svi ljudi rade, da ljudi, znači kolege koje tu rade, samo rade svoj posao, ništa više. Zato što, ako govorimo o nekom globalnom ugledu, pazite, u jeku te neke medijske kampanje protiv profesora Snijevića kao rektora, je na Fakultetu medicinskih nauka bilo zabeleženo nezapamćeno interesovanje studenta, koji su najbolji indikator svakak nekog medijskog, kako bih rekao, medijske prezentacije fakulteta. Znači, nezapamćeno interesovanje za naše studijske programe. Što znači da to nije imalo neke direktne posledice u smislu onog dela
odijuma koji se nas interesantan. To su ljudi koji su naši budući studenti i ljudi koji sutra, recimo mi smo sad u ovom konkursu za specijalizacije koji se završava do kraja sledeće nedelje, imali najveće interesovanje u poređenju sa svim ostalim konkursima. Tako da, to su brojke koje ne može niko da pobije. Naravno, kažem, znači, to je, znači, jedan više napeta atmosfera bilo zbog toga svega što se dešavalo na univerzitetu i lično sa profesorom Snijevićem, tako da mislim da će to vremenom, za sve treba vreme, doći na svoje mesto. Prilikom, odnosno nakon preuzimanja funkcije dekana Fakulteta medicinskih nauka, rekli ste da će uspostavljanje, odnosno intenzivnija međunarodna saradnja, biti jedan od prioriteta u vašem daljem radu. Na koji način planirate da ostvarite taj cilj? Pa vidite, ja sam počeo svoje mesto u upravljačkim strukturama medicinskog fakulteta kao prodekan za međunarodnu saradnju. Posle toga, s obzirom da smo imali prepoznat neki moj radni potencijal, dati su mi zadaci koji su bili više internog, da kažem, internog karaktera. Smatram su pogotovo i nekih tendencija na globalnom nivou, mislim na nivou države, a i šire, da mi imamo potencijal i trebalo bi da budemo više internacionalno prepoznati. Šta to znači? Da bi trebalo, ukoliko postoje naravno tehničke i kadrovske mogućnosti i prostorne, da pokušamo da napravimo neke međunarodne programe, odnosno programe na engleskom jeziku ili da učimo ovaj grad strane studente, zašto postoji neka globalna, bar deklarativna opredeljenost i resornog ministarstva i države Srbije. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, da iskoristimo svi svoje međunarodne kontakte, ja prvi ih imam zaista mnogo, da dovedemo i međunarodne projekte i da što više bilateralnih i multilateralnih kontakata napravimo, zato što je tako, ja imam i informacije zbog prisutnosti u Nacionalnom savjetu za nauku, neko finansiranje nauke u narednom periodu će biti verovatno menjano, tako da mnogo ćemo morati se oslanjamo i na svoju neku ličnu inicijativu. Mi nismo blizu republičkoj kasi, kao što je Univerzitet u Beogradu, da nemamo toliko značajnih ni nastavnika, ni zaposlenih na fakultetu, da možemo da budemo opušteni u tom smislu. Svi univerziteti van prestonice moraju da rade, da preduprede događanje. Znači, moraju da rade na tome. Ja mislim da upravo ovo, da pokušamo da što više se prezentujemo međunarodno, da vidimo, imamo što više međunarodnih skupova, dolazaka stranih istraživača ovde, odlazaka naših ljudi na usavršavanje inostranstva i što više međunarodnih ugovora i to funkcionalnih ugovora koji će da unaprede saradnju će biti jedan od prioriteta. Kako sada funkcioniše međunarodna saradnja na fakultetu? Pa ona je funkcionisala loše, imala je, uglavnom se bazirala na nekim ličnim kontaktima i moram da kažem da je dobar deo tih kontakta bio bazirana na kontaktima moje istraživačke grupe, ali sada ćemo to pokušati da institucionalizujemo. Mi smo već uradili neke prve korake, ja sam i to sam i rekao i u prvim nekim svojim obraćanjima za prodekana za međunarodnu saradnju i naučno-istraživački rad, jer smatram da je to tesno povezano. Izabrao koleginicu Nevenu Jeremić, koja je jedan od mojih prvih saradnika u naučno-istraživačkom radu, koja je školovana u Americi, koja vrlo dobro zna kakav je, kako bih rekao, kakva je hijerarhija ponašanja u naučno-istraživačkom radu u inostranstvu. S druge strane, ja ću iskoristiti sve svoje prijatelje koje znam, a ima ih mnogo, da oni dođu i da pomogu na afirmaciji kako naših fakulteta, tako i univerziteta i grada u celini. Ima li sada stranih studenta na Fakultetu medicinskih nauka? U ovom momentu ne, možda imamo na doktorskim studijama i to uglavnom iz zemalja u okruženju, da ne kažem iz zemalja, poznati ovaj termin sa ovih prostora, ne volim da koristim taj termin jer mi deo je dosta ružno, ali i zemalja bivše, Republika bivše SFRJ, da kažem naše govorno područje ima, znači iz Republike Srpske na prvo mesto i cele BiH i Crne Gore, ali nije to naša ciljna grupa, mi možemo dosta toga da uradimo, mi smo već pre nego što je do svih ovih tendencija došlo, mi smo pokrenuli da naš smer kojim ja rukovodim na doktorskim studijama napravimo zajednički doktorski program sa Sjedinjenim Američkim Državama i tu smo negde u završnim pregovorima. Očekujemo u narednih 15 dana da oni daju konačni, znači to je univerzitet u Kentakiju, u Louisville, znači u Kentakiju, daju konačno odobrenje na svom naučnom bordu, što bi se reklo, odnosno odboru, i da onda i to akreditujemo, što će biti mogućnost
da i njihovi studenti dođu ovde. Za naše je već uobičajeno da vole da odu u inostranstvo i žele da odu u inostranstvo na osvežavanje. Ali ovo će biti jedinstvena prilika da neko iz belog sveta dođe ovde. Šta Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu može da ponudi tim ljudima iz belog sveta? Vidite, mi imamo zaista, mi smo prepoznati po doktorskim studijama. Ono što je podatak na koji smo mi vrlo ponosni je da je onog momenta kada, znači negde početkom 2000. godine, 2005. konkretno, ceo fakultet je objavio 7 radova na toj svi listi ili međunarodno priznatoj listi u toj godini. Mi se od 2012. do sada održavamo na nekom nivou između 150 i 180 naučnih radova godišnje. Što je jedna impozantna brojka na osnovu početnu i bila bi još veća kada bi se više ljudi uključalo. Ja mislim da mi tu brojku ostvarujemo sa nekih realno 20-30% naučnog kapaciteta. Kada bi povećali to na 50%, računajte koliki bi tu procenat bio. Fakultet je, zahvaljujući upravo tome što je od 2005. godine prepoznat po doktorskim studijama, uspeo je napravi jedan veliki resurs za interno finansiranje naučno-istraživačkog rada, to jest ne da budemo zavisni od situacije u resornom ministarstvu i od države, nego da sami finansiramo svoje najbolje studente doktorskih studija, koji su kasnije, zahvaljujući upravo takvim pravilima, postali i naši saradnici i naši nastavnici. Taj model, moram da kažem, video sam to na svojim očima pre mesec dana na proslavi medicinskog fakulteta u Nišu, Niš praktično prekopirao. Što znači da smo postali neka vrsta dobrog šablona za stimulisanje naučno-istraživačkog rada i prepoznato je da bez toga ne možemo ništa. Tako da, ono što bi trebalo da napredimo i što mi jednostavno nismo mogli imali vremena jer imamo veliku, da kako bih rekao, veliku obavezu nastavi, realno, i naš sistem nastave na fakultetu koji postoji u poslednjih 5-6 godine je takav da, da gledamo 7-8, je takav da mi imamo veliki broj takozvanih kontakt časova sa studentima, tako da to samim tim odvlači onaj deo koji možemo da se posvetimo nauci. Kada bi imali veći broj tih međunarodnih projekata, naši nastavnici jednostavno posebnu kancelariju samo za međunarodne projekte, koje inače ekskluzivno pravo univerziteta, ali može to da se uredi na fakultetima, mi bi imali mnogo veću mogućnost za finansiranje naučno-istraživačkog rada, koje bi olakšalo kasu fakulteta, a prebacilo to na neke druge fondove. Ima li država sluha za domaće naučnike i da li uopšte prepoznaje njihov potencijal? Država ima prostora koliko ima globalnu prostora generalno. Mislim da naučni potencijal ove države i ovog naroda prevazilazi mogućnosti ove države i subjektivne i objektivne. I da mi imamo mnogo veći potencijal, da je to jedan od najboljih izvoznih produkata koje zemlja Srbija pored sporta i eventualno turizma, ali to podrazumeva neku infrastrukturu, može da ponudi. Znači, siguran sam da pamet u ovoj zemlji ne fali i da država u nekim stvarima subjektivno možda ne prepoznaje neke stvari, ali mnogo više objektivno nema mogućnosti da finansira takav potencijal koji ne postoji. Kakav je generalno položaj naučnih radnika u Srbiji i u kakvim uslovima rade? Pa nije sjajan. Nije sjajan. Ja sam inače od oktobra 2016. član Nacionalnog saveta za nauku i juče smo imali baš sednicu koja sve te probleme notira i procesuira i dalje prema nadležnom ministarstvu. Sami znate da je procenat bruto nacionalnog dohotka koji se izdvaja za nauku svega nekih 0,3, eventualno 0,4%, što je veoma malo. Znači, u razvijenim zemljama koje je mnogo veći, BDP je 10 puta veći. Prema tome, svesni smo mi toga da je to ovde praktično nije moguće, ali naučnici nisu u nekoj, da kažem, ekstremno povoljnoj situaciji i to zbog toga i destimuliše mlade ljude koji moraju da budu orijentir i oni su motori, snaga da se priključe nauci. Da li su onda stanovi za mlade naučnike dovoljna satisfakcija za naučne radnike da nastave da se bave tim poslom? Pa to je jedna satisfakcija. Ja mislim da većina ljudi koji su fakultetski obrazovani generalno mnogo više od novca koje dobijaju, da kažem za neku ovakvu ili onakvu platu, da njih mnogo više interesuju uslovi. Što uslovi rada, što je uslovi života. To je sigurno jedan od koraka koji će pomoći da se mladi ljudi destimulišu da odu odavde, ali ne jedan. Kakva je situacija u drugim zemljama u svetu?
Pa zavisi, znači, vidite, ja sam od 2017. do 2015. sam u intenzivnim kontaktima, od 2017. sam gostujući profesor u, recimo, u Rusiji. Oni pokušavaju na sve način da svoje, jer oni imaju problem generalno sa jezičkom barijerom u smislu i te, da kažem, nefer pristupa u globalnom smislu prema njima i prema njihovim naučnicima da se plasiraju na globalnom svetskom tržištu nauke i zaista finansiraju to. Mislim da to je jedan od strateških ciljeva kojima njihova država teži. Međutim, opet je mnogo teško da oni ljudi koji, recimo u medicinskim naukama, gde oni mogu da sutradan da krenu da rade klinički posao i da od toga pristojno zarađuju, da ih motivišu da rade nauku koja je vrlo teška i vrlo dubiozna, a da s druge strane, da kažem, i dubinska, a da s druge strane bude dubiozna u finansijskom smislu. Tako da u tim zemljama, uglavnom sem koji nisu izuzetno bogate, kao što su zemlje Zapadne Evrope i Sjedinjene Američke Države, vrlo je teško naći motiva da se ljudi bave naukom, s obzirom da jesu finansije limitirane. Ali na prvom mestu kod njih, kao i kod nas ovde, je entuzijazam. Jer ko ne voli ovaj posao, neće moći da gradi. Hvala vam na prvom delu razgovora. Pravimo kratku pauzu pa se ponovo vraćamo u studiju. Ponovo smo u studiju televizije Kragujevac. Gledate emisiju Epicentar. Moj večerašnji gost je profesor dr. Vladimir Jakovljević, dekan Fakulteta medicinskih nauka. Bolja saradnja Fakulteta medicinskih nauka sa kliničkim centrom takođe je jedan od ciljeva čijem ćete ostvarenju težiti u narednom periodu. Kakav je sada odnos između ove dve ustanove? Pa za sada bismo napravili neke korake i uglavnom inicijativa je išla sa naše strane. Ne kažem da ne postoji povrat informacije iz kliničkog centra, ali mislim da treba neke stvari da konkretizujemo u narednom periodu. Mi ćemo neke stvari morati da konkretizujemo s obzirom na to da nas na to obavezuju određene odluke resornog ministarstva zdravlja na prvom mestu. Ali mislim da su učinjeni neki prvi koraci. Naravno, vidjet ćemo da li ćemo za svaki razgovor i svaku saradnju je potrebne dve strane i potrebna dobra volja. Mislim da ćemo naći kompromis. Neprirodno je da sa najvećom bazom koju imamo, znači nastavnom bazom naše fakulteta, imamo loše odnose koja se obično baziraju na nekim personalnim utisima, a to treba preživi i mene i bilo koga koji je na čelu kliničkog centra i fakulteta medicinskih nauka, tako da ja se iskreno nadam da ćemo u toku ovog meseca, najkasnije do kraja godine, to normalizovati. Kažete da je potrebno konkretizovati neke stvari i šta bi to, na primjer, moglo da bude? Pa vidite, tu imate neke stvari koje se, zbog promene zakona o zdravstvenoj zaštiti i o finansiranju, pogotovo nekih zakona o radu koje se tiču ljudi koji su radi kao profesori na kliničkim predmetima, poučeni su određeni koraci od strane Ministarstva zdravlja. To će zaživati od 1. januara sledećeg godina, znači da profesori koji nastavljaju, ne samo profesori, nego nastavljici koji rade na kliničkim predmetima moraju da imaju praktično jednu platu, odnosno da budu plaćeni iz jedne kase, opredeljeno da to bude kasa fakulteta, tako da te stvari moraju da se preciziraju. To je formalno. Suštinski, logično je da mi imamo bar jednom u dve nedelje ili jednom mesečno, čak i neke vrste zajedničkih kolegijuma na kojima ćemo oko nekih tekućih stvari da raspravljamo. Mi imamo studente koji tamo dolaze na nastavu, mi imamo specijalizante koji tamo idu. Najveći broj naših nastavnika je uključeno u specijalističke studije, tako da su dobri odnosi i jedan, da kažem, uspostavljanje neke, kako bih rekao, neke postulati saradnje, ne samo sa kliničkim centrom, nego i sa svim zdravstvenim ustanovama u gradu Kragujevcu i u okolini, preduslov dobro funkcionisanje, jer to je samo u smislu benefita naših studenta. Najavili ste i uspostavljanje bolje komunikacije sa rukovodstvom Univerziteta u Kragujevcu. Kakvi su sada odnosi? Pa bolje. Hoću reći da tu malo lakše ide nego sa kliničkim centrom. To sam i očekivao, s obzirom da smo mi primarno ipak univerzitetska sredina. Mislim, univerzitetska konkretno za fakultet, mislim. Tako da smo tu našli brže zajednički jezik. Ja sam to i izneo i na naučno-nastavnom veću koje je bilo prošle sedmice. Mi smo uradili sve što je do nas, da ispravimo neki problem u protoku informacije koji je bio sa univerzitetom. Imali smo sastanke sa rukovodstvom univerziteta gde smo postavili to čim sam ja preuzeo dužnost dekana i ono što je od strane Fakulteta medicinskih nauka je ispoštovano. Ja se iskreno nadam da će fakultet imati pravo na pozitivnu povratnu informaciju već
brzih dana. Ja znam da ćemo do kraja sledeće nedelje majoritetan deo tih tumačenja nekih propisa, kako naših, tako i univerzitetskih, prevazeći. Šta je uzrok te loše komunikacije? Uzrok te loše komunikacije su opet, na kraju se svelo na neke možda, ljudi vole da tumače personalnim stvarima. Ja to ne želim, ja ne želim da verujem u to, iako je to možda tačno. Bila su različita tumačenja naših statuta i određenih pravilnika univerziteta. Koje su neke stvari koje su mi donosili, neke odluke koje su mi donosili na fakultetu do kraja septembra, jednostavno su imale određeno revidiranje od strane univerziteta. Mislim da ćemo novim pravilnikom univerziteta o doktorskim studijama, kao i novim statutom našeg fakulteta koji je usvojen na savetu univerziteta u toku 16. oktobra ove godine, uspeti to da prevaziđemo i sad je samo potrebno par dana da to verifikuju sve te primedbe koje smo mi imali, da to verifikuju nadležni stručni organi i da izađemo javno sa tim. Ja mislim da će to biti sve u redu. U toku je novi konkurs za specijalističke i uže specijalističke studije, to ste već pomenuli, traje do 5. novembra. Jeste. Koje specijalizacije su u ponudi? Pa lista specijalizacije je velika, ćemo iz oblasti stomatologije, farmacije i medicine, naravno. Ono što mogu da kažem, jeste prvo da smo uveli praktično tri nove, praktično jednu specijalizaciju i dve subspecijalizacije. Jedna je medicinska biohemija koja može da bude vrlo atraktivna za farmaceute, a druge dve su onkologija, subspecijalizacije ili uže specijalizacije iz onkologije i baromedicine. Iako ja, kao neko ko može da se kaže da se nešto i razume u tu baromedicinu, mislim da je malo nesrećan naziv, a to nije do nas, to je u nomenklaturi Ministarstva zdravlja, to je pravilnika ministarstva, je da je to u pitanju praktično hiperbarična fiziologija sa baromedicinom ili podvodna medicina sa baromedicinom, ali dobro, sad to nije tema našeg razgovora. Mislimo da ćemo za tu vrstu subspecijalizacije imati veliki odziv, ako ne u ovom roku, onda u sledećem svakako. S obzirom da smo iznenadili malo javno sa tom novom specijalizacijom, a što se tiče onkologije, siguran sam da imamo kapacitete da to sprovedemo na pravi način, jer, nažalost, najveći deo, pored kardiovaskularnih bolesti, najveći deo smrtnih slučajeva i u ovoj zemlji, kao i u svetu, je od malih oboljenja. Kakvo je interesovanje za sada? Najveće za sada. Prema izveštaju koji sam imao, znači, uobičajeno bi negde bilo između 40 i 50 specijalizanata, od čega skoro polovina iz oblasti stomatologije, sada je taj broj porastao na 70. I nadam se, s obzirom da smo mi krajem prošlog meseca imali sastanak sa direktorima zdravstvenih ustanova u regionu i u Kragujevcu, da ćemo permanentnim kontaktom s njima i boljom komunikacijom s njima i direktnim kontaktima tu brojku povećati na trocifrenu u sledećem roku. Da li će svim zainteresovanima biti omogućeno da se usavršavaju? Apsolutno. Osim uspostavljanja saradnje sa zdravstvenim ustanovama iz regiona, najavili ste i saradnju sa apotekarskim ustanovama. Apsolutno. Mi imamo već, mogu da kažem da od svih zdravstvenih ustanova u gradu Kragujevcu, dok sam ja bio prodekan za farmaciju, mi smo sa apotekarskom ustanovom uspostavili najbolju saradnju. Iako su se tu menjali direktori, ali i sa prethodnim i sa sadašnjim direktorom pogotovo imamo zaista jednu vrlo dobru saradnju. I ta saradnja je uspela da na jedan dobar način, zahvaljujući radu naše fakultete, koleginica Marina Tomović koja to vodi, i razumevanje apotekarske ustanove, da uvede jedan novi predmet i stručnu praksu za naše farmaceute, kojom su i studenti oduševljeni i njihovi tutori, odnosno kolege iz apotekarske ustanove koje vode stručnu praksu takođe. Mogu vam reći da smo u okviru jednog projekta koji smo realizovali sa svim univerzitetima u Srbiji pobrali zaista komplemente da je ta priča ovde najbolje urađena. Interesovanje za upis na Fakultet medicinskih nauka iz godine u godinu je sve veće i neki statistički podaci pokazuju da za jedno mesto konkurišu čak 4 kandidata. Kako je bila situacija u ovom roku? Bilo je čak i 1:10, tako da veće je bilo, zato što nezapamćeno interesovanje je bilo za sve studijske programe, za osnovne studije i mi smo već u prvom roku sve ispunili, tako da to je svakog juna tako, neki put i 1 prema
pet, neki put 1:7, ovog puta je bilo zaista nezapamćeno interesovanje, što govori o nekim dobrim stvarima koje su ovde urađene, mnogo dobrih stvari koje su ovde urađene u prethodnom periodu. Šta Fakultet medicinskih nauka pruža svojim studentima? Fakultet medicinskih nauka pruža mnogo dobrih stvari koje pružaju druge medicinske fakulteti ili slične fakulteti zdravstvene struke, ali ono što je ovde osobeno jeste da imamo zaista primenjenu reformu nastave koja podrazumeva da na svim takozvanim bazičnim predmetima imamo uvedenu sistem koji je vrlo sličan američkom i evropskom sistemu. To je da će se studenti polažu svoje ispite putem testova i putem toga da je broj časova kontakta sa studentima u odnosu na broj časova ispita drastično promenjen u odnosu na broj časova kontakta sa studentima. To ima i svojih loših strana možda, ima i usmeni ispit, ima svojih pozitivnih, veoma pozitivnih strana, jer vi kroz njega, ja mogu to da kažem kao profesor fiziologije, vi kroz jedno pitanje fiziologije možete da ispitate celu medicinu. To ovde nije moguće, međutim, na način na koji se to mi sprovodimo, to je da praktično ti studenti 15 puta budu pitani u toku svog slušanja određenog predmeta i da 3 puta minimum polažu neke, da kažem, posle nekih 5 sedmica polažu neki širi fond znanja i fond gradiva, ukazuje na mogućnost mnogo objektivnijeg ocenjivanja nego što je bilo do sada. Takođe, ono što je osobeno s ovog fakulteta jeste tutorski sistem, koji podrazumava da studenti imaju svoje tutore, svako od njih ima grupu od 6 studenta o kojima brine na svakoj godini studija i to podrazumava da mi bukvalno znamo sve njihove realne i subjektivne probleme koje imaju i pokušamo u hodu da ih rešavamo, jer se takozvana mala veća ili veća semestra koja se održava jednom nedeljno, gde za svakom studijskom programu se, govorim za osnovne studije, farmacije, stomatologije i medicine, gde se analizira uspeh svakog studenta i pokušava da se svaki problem koji se desi prevaziđe u hodu. Kažete da ima 9 studijskih programa, da li je u planu možda uvođenje nekih novih na osnovnim studijama? Pa ono što sam rekao u početku, mi smo na prvi dan baš imali tu analizu da vidimo da li možemo da imamo kapacitete za otvaranje možda studije na engleskom jeziku, postoje razlozi pro et kontra, imamo tu želju, ali jednom detaljnom analizom, bar za studije farmacije i za studije medicine, da možemo za određeni broj studenta, možda mali broj za početak, uspeti to da akreditujemo ili kao novi studijski program ili možda kao u okviru ovih studijskih programa, a takođe i za doktorski studij mislimo apsolutno prostore šta ponudimo da budu i na engleskom jeziku. Jedna velika investicija koja se realizuje u Kragujevcu, nažalost još uvek nije završena, ali će njenim završetkom značajno napredovati i razvoj nauke u Srbiji, razvoj Fakulteta medicinskih nauka, to su centri izvrsnosti. Imate li ikakvih informacija o tom projektu? Dokle se stiglo? Kada će zgrada biti završena? Kada će biti opremljena i stavljena u funkciju? Mislim da je ovog momentu bilo šta reći o nekim rokovima, bilo bi neozbiljno i za mene i za bilo koga da je na mom mestu. S obzirom da je to bilo dosta vezano sa svim kompletnim projektima koji su bili zavisni od univerziteta, u pitanju su centri izvrsnosti koji formalno pravno su u nadležnosti univerziteta. Naravno, zna se da ti centri izvrsnosti praktično znače najviše razvoj fakulteta medicinskih nauka. Trenutno su ti radovi na izgrade smanjeni, međutim, to je sledeći zadatak koji smo postavili pred sebe, to je da vrlo brzo, znači već početkom sledećeg godine, ja se nadam, taj drugi problem, sem ovog koji smo imali sa doktoratima i napredovanjima naših nastavnika, bude otkućan. Ja se iskreno nadam da ću nešto konkretnije možda moći da vam kažem s proleće. U momentu ne. Šta nauka u Srbiji i zaposleni na Fakultetu medicinskih nauka dobijaju izgradnjom centara izvrsnosti? Dobijamo na prvom mjestu bolje uslove, dobijamo mogućnost da se bavimo nekom, dobijamo bolju opremu nego što smo imali do sada. To je investirano iz inostranih fondova i onako, znači ugovori su međunarodni, tako da taj deo je nesporen. I postoji mogućnost da veći broj ljudi iz inostranstva dođe ovde, kako naših povratnika koji im pokazuju interesovanje za tako nešto, tako i možda stranaca koji žele da dođu ovde. Zašto ne? Zato što smo mi sigurno interesantna zemlja za proveriti u svakom pogledu. Mogu da kažem svog kontakta sa
stranim kolegama koji u startu su malo nepoverljivi prema Srbiji generalno ovom regionu, međutim kada dođu prvi put drugačije gledaju. Gledaju i zbog nivoa nauke i zbog jednog duha koji ovde postoje koji na zapadu ne možete vidjeti. Preuzimanjem funkcije dekana Fakulteta medicinskih nauka odabrali ste i tim ljudi sa kojima ćete direktno sarađivati. Ko čini taj tim? Ljudi koji su bili već u prethodnom sazivu, koji su radili svoj posao na valjan način. Neki ljudi su novi, njih bi notirao. To su profesor Dejan Petrović, naš eminentni, da kažem, nefrolog koji je prodekan za integrisane akademske studije medicine. Pomenuo sam već koleginicu Nevenu Jeremić, koja je naučno-tehnološki rad i međunarodnu saradnju. Profesora Željka Mijelovića, takođe poznatog kliničara infektologa koji je prodekan za integrisane akademske studije farmacije i profesora Dušana Đurića koji je prodekan za kontinuiranu medicinsku edukaciju i visoku školu. To su nove osobe u mom timu i nadam se da će oni svoj posao raditi ovako kako ja to očekujem njih. Naravno, to su stvari koje daju za pravo dekanu ukoliko nije zadovoljno da neke stvari promeni, ali nadam se da neće biti burni promen. A zbog čega ste se opredelili baš za te ljude? Zato što sam s njima sarađivao i pre nego što sam došao na ovu funkciju i smatram da su ljudi koji mogu da odgovore zadatku. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Hvala vam na pozivu i nadam se da ćemo i dalje lepo sarađivati i da ćemo u buduće naš fakultet u svim medijima, sem vašem koji je sve vreme na jedan prijateljski način se odnosio i prema univerzitetu i prema fakultetu, imati uvek u boljem svetlu. Hvala još jednom. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste i večeras bili sa nama. Ostanite i dalje uz vašu RTK. Thank you.